Program Doma kulture namenjen najmlađima u okviru Pirotskog kulturnog leta nastavljan je nastupom art grupe Haos sa profesionalnim izvođačima i vatrenim i led rekvizitima. Najmlađi su uživali u programu koji se sastoji od umetničkih, sportsko-akrobatskih i zabavnih tačaka. Zbog lošeg vremena nastup je umesto na gradskom trgu održan u sali Doma kulture. Tokom vikenda su odigrane i dve dečije predstave, Dinosaurus u cirkusu i Maša i Medved. Svi programi koji su planirani da se održe na gradskom trgu, ukoliko vremenski uslovi to ne dozvole, bit će održani u sali Doma kulture.